Йоу, Сахтмен, слушай, сад, 2-0-6, ага. Комиссата смета каши, yes. Слушай, тата. Wiecie ta tukia, nie powzyka moja jejo powtrukia. Wiecie ta tokma, ova život je postao velika paparokja. Toliko tu dok ja sam prošao i danas mi opet nije jasno zašto ovaj život uništavate tako lako. Zašto ovo mora da bude sve ovako, yeah. Ko mi sada smije da kaže, a da ne laže, zašto život svaki dan te moći? Pa ima, brate, vremena, mnogo toga ćeš još da učiš. Kada shvatiš kako život teče, onda ćeš znati sve i bit ćeš puno onda sreći. Jer život bira tvoje stanje oko tepe, tako si se stvorio sam ovdje zbog sebe. Ko mi sada smije da kaže, a da ne laže, zašto život svaki dan te moći? Pa ima, brate, vremena, mnogo toga ćeš još da učiš. Kada shvatiš kako život teče, onda ćeš znati sve i bit ćeš puno onda sreći. Jer život bira tvoje stanje oko tepe, tako si se stvorio sam ovdje zbog sebe, yes. Sahtmen, huh. Uzmi sve što ti život pruža i nemoj da te tuka ništi. Budi protiv svega, samo hrabrost i vrlina, to ti treba nama svima. Koliko vremena ima i godina, a ja i dalje remam. Život uzmi u svoje ruke i pruži sebi najbolje od sebe. I onda niko neće moći protiv tebe. Ti svoj put imaš i njime ćeš da kreneš, yes. Aha. Ko mi sada smije da kaže, a da ne laže, zato život svaki dan te moći. Pa ima, brate, vremena, mnogo toga ćeš još da hoćeš. Kada shvatiš kako život teče, onda ćeš znati sve i bit ćeš puno onda sreće. Jer život bira tvoje stanje oko tebe, tako se stvorio sam ovdje zbog sebe. Ko mi sada smije da kaže, a da ne laže, zato život svaki dan te moći. Pa ima, brate, vremena, mnogo toga ćeš još da hoćeš. Kada shvatiš kako život teče, onda će znati sve i bit ćeš puno onda sreće. Jer život bira tvoje stanje oko tebe, tako se stvorio sam ovdje zbog sebe. Sahtmen, 2-0-1-6, ko mi sada smije da kaže, a da ne laže, da. Sahtmen, Zika, ne vrajma again. Aha, yes.